Beljanica 20-21, 27. februar, 20 stepeni ima, idemo u vožnju u ekipi Vladica, Vojkan i Stefi, vidimo se gore. Evo, mi smo kao šatro došli do vrha u istoj ekipi, u stvari smo zašli nekih 17-18 km negde u Beljanicu, evo možete vidjeti 20, oko nas. 20. Nije 20, brate, realno nije 20. A 20. Tako da smo tu negde, temperatura je sa nekih 20 stepeni Celzijusa spalona, pa onako poprilično je hladno. Ima možda, moje procene je možda da ima 12 stepeni sad u ovom trenutku. Lični osjećaj. Tako da smo krećemo nazad. Hohaj! Gas! Pungas! Pungas! Baš hladno, moram priznati da je baš zimsko oblačenje. Ipak je ovo planina, tako da uopšte ne treba ništa da nas čuvi. Stefe, ne zamajavaj! Kuć! Idemo, potat! Potat! Šta je, da ti nije ladno na papke, a? Da ti nije malo ladno, a? A, kolika ti je kubaja sada, a? Koči, Vlaško, koči samo od sebe. Evo nas kod Vinatovače, zapravo. Evo je ova kućica JKP-a. Lepo smo se spustili, 10 minuta je trajao spust. Dosta je toplije. Čirokaneru! Čirokaner je dobio novu štraftu Čiroki. Ali na nekom, na novom, nekom, na drugom delu, ne na glavi. Vidjet ćemo kako će to da se završi. Kako će ovo da bude zabavno blato do kraja? Šta je bilo? A? Ajde. Ne znam koliko će da se vidi na kameri, ali ovo po čemu smo se upravo provozali je bio čist led. U duše jeste to pustila, evo ga, ima ga još uvek.
Uj, koliko je dobro je. Gledam Bojkana, koji je ceo ranac, koji je užasno prljav. Cijelo kope. Digo se i veća užasa. Imam utisak kao da smo u oblaku nekom. Ali mora da se ide dalje. Evo, vratili smo se, sišli smo sa Beljanice, vreme se užasno promenilo. Sad idemo na ski. Malo smo se smrzli. Izblatnjavili. Došli smo, ali smo preživjeli svi. Svi smo na broju, blatnjavi smo skroz. Kompletno smo blatnjavi, sad ćete da vidite kako to izgleda ko steki u kolima. Evo i kobaja je tu spremna. Ali evo ga bajk. Evo ga bajk, to je bajk, to tako treba da izgleda. To tako izgleda kad se vozi bajk. I pivo, molim te. I pivo, evo ga i pivo, da, imamo i zaječarac. Imamo i zaječarac. Bojka nam je tu isto spreman, spreman za sve. Evo vadi, nove navale. Evo ga i njegov bajk. A kako smo se nas dvojice spakovali, to niko ne zna.